U toku je nastavak emisije Pitanje gledalaca. Voditeljka Ivana Šopić je naredno pitanje postavila Dejanu Dragojeviću. Da li misliš da te Aleks koristi da te napravi ljubomornim? Glasilo je u pitanju. Ne, nije ona takva. Nju mogu da tumače i ja se ne peckam na to, rekao je Dejan. Što se tiče nas, to je gotovo. Dejana ne koristim, ne zanima me ni jedan muškarac, rekla je Aleks. Ja to mogu da potvrdim, ubacio se Miki Đuričić. Ljudi imaju pravo da komentarišu, to je priča koja je imala šta je imala i vezu i raskid. Ona je sa Dejanom, rekao je Mića. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.